Слушайте пажливо. Месец е юл. Време е ключно. Оно що сада радите у својој башти одлучуе дали ćete имати род или само гомилу сувок жуток лишća. Највецка грешка коју правите. Веруете шареним буцама. Веруете модерним решенџима. Мислите да прскањем скупом хемиџом помажете својим крставцима. Истина е сурова. Ви их труете. Полако, али сигурно. Погледајте своје билке. Дали видите беличасту превлаку на лишću? Изгледа као брашно или пепео. Тоа е пепелница, гливица. Немилосрдни убица ваше груда. У нас се шири у топлим, влажним данима. Гуши лист. Одузима му светлост и храну. Плод постае горак. Деформисан. На кражу цела билка вене, умире. И шта ви радите? Прскате фунгицидима. Купужете отрове који обечавају чуда. Ти препарати можда и убижу гливицу на површини, али по куќу цену. Уништавате корисне микроорганизме у земли. Убијате пчеле и бубамаре који вам помажу. Стварате отпорне сожеве гливица. Следече година проблем теше бити још гори. Требаше вам још јачи отров. Тоа е зачарани круг. Зависност. Тоа е посао за продавце хемиже, не за вас. А сада заборавите свето. Постои Божи начин, стари начин. Решение се не налази у шареној боци. Налази се у вашој кухинџи. Јефтино е? Сигурно. И делуе. Обична сода бикарбона. Како ово ради? Врло едноставно. Пепелница, као и свака гливица. Воли благо киселу средину. Сода бикарбона е алкална. Базна. Када попрскате лишće раствором соде бикарбоне, ви менчате pH вредност површина листа. Стварате средину у којој гливица не може да живи. Не може да расте, не може да се шири. Не убијате ја отровом. Едноставно јој одузимате дом. Спремни? Ево шта вам треба. Запишите, не, запамтите. Ово е знање, не рецепт. Една стара метална канта за заливање, 10 литара. Напуните ја водом. Најболја кишницам. Ако немате, нека вода исчесме одстои еден дан. Сада клучни состојак. Една пуна супена кашика сода бикарбоне. Не више, не манџе. Прецизност е важна. Сипајте соду у воду. И још една тајна. Неколику капи течног сапуна. Убичног, калижумовог ако имате. Да се раствор болџе залепи за лист. Промешајте, добро промешајте, користите стари дрвени штап. Сада сте спремни, време е за акцију. Прскајте увече или рано уджутру. Никада по јаком сунцу. Капи воде делују као лупа, могу да спале лист. Потребна вам е прскалица. Стара, ручна, не треба вам як млас. Сипајте раствор у прскалицу. Прскајте темельно. Сваки лист. Посебно донжу страну листа. Ту се гливица криже. Нека буде све мокро, нека се раствор слива. Обавезно попрскајте и младе плодове и цветове. Заштитите их пре него што буде касно. Поновите поступак након сваке јаче кише или едном у 7 до 10 дана. Тоа е превентива, тоа е лек. Шта ćete добити за свој труд? Здраве јаке билке, отпорне, пуне живота. Добит ćete род, обилан род. Краставце који су хрскави, сочни, пуни укуса не хемиџе. Ово не е магиџа. Ово е знање наших дедова, паштување према земли и билци. Одбаците отрове. Прихватите едноставност. Ваша башта ќе вам бити захвална. Ваш стомак такоđe. Ако желите још правог старог знања, без лажи и пречица, пратите овај канал. Постои мудрост у земли. Треба само знати слушати.